Hvala svima što ste došli na moj poziv, na ovaj protest, prvi dan po ukidanju vanrednog stanja. Odmah da vam kažem, ovo je jedan malo neobičan protest u odnosu na one koje, na koje ste navikli. Prvo i dalje je na snazi zabrana okupljanja. Na ovom protestu, kao što vidite, nema ni kamiona, ni bine. Mene ne finansira ni Vučić, ni Đilas. Ja nisam bio u stanju možda da obezbedim neko bolje razlučenje i bolje mislove. Ali znate kako je pravilo u srpskom narodu? Kad dođete kod dobrog domaćina, on iznese ono najbolje što ima. Ne iznese vam ni meso od lava, ni mleko od ptice, već ono što ima. Tako sam i ja ovdje danas došao i doneo sam ono što imam. Doneo sam pre svega jednu ideju. I ja bi izašao ovdje i da večeras niko nije došao. I stajao sam ako treba. Ali ste zato vi došli. I vi niste došli zato što podržavate Srđana Noga. Niko od vas ovdje nije zbog Srđana Noga. Ovdje ste zato što podržavate ideju. Ništa nije moćnije od ideje. Bravo! Bravo! Ideja je najveća snaga i ideje se oni plaše. Igore! Oni se vas plaše. To sam stalno govorio u svojim javnim nastupima. Političari se obraćaju građanima za pomoć, odnosno da od vas uzmu moć. U građanima je moć. Tako sam se ja vama obraćao za pomoć i vi ste me, vašim pregledima, vi ste mi dali tu moć da budem glasnogovornik jedne ideje. Svi mi u Srbiji možemo da se složimo, bar 80% nas, da stanje nije dobro i da mora da se menja. 50% članova, pazite, članova Srpske napredne stranke, siguran sam da su za to da se stanje menja. Ako je to tako, zašto onda da stvarno to i ne promenimo? Oni će, svi političari će sve učiniti samo da se ovaj sistem ne promeni. Morate da znate, političari ne mogu bez vas. Vi možete bez političara. Ja bez vas sam ništa. Aleksandar Vučić bez naroda je ništa. Dragan Đilas bez naroda je ništa. Bilo koji političar bez naroda je ništa. U vama je moć. E, ajde da napravimo da vlast se vrati u ruke naroda. Toga se oni plaše. Tako je. Za Srbiju i za narod. Mene ne zanima. A znam da ovdje ima ljudi koji su čak i aktivisti drugih političkih organizacija. Ne interesuje me za koga glasaju, koga podržavaju. Što se mene tiče, glasajte i za Vučića, i za Đilasa, i za bilo koga, i za Kurtu, i za Miku. Ali, čekaj, molim vas, tražite od njih da stave na papir potpis za šta se zalažu, u kom roku to žele da sprovedu, da overe i da garantuju celom svojom imovinom, krivično, politički i moralno. Oni to ne mogu! Oni to ne mogu! To je suština. Izvršite pritisak na te političare za koje ste, da oni to stave na papir. Političari divno pričaju. Mnogo bolje od mene, većina. Ja često znam, slušam recimo i kažem, ubre što dobro priča, sviđa mi se ovo. A onda se setim, čekaj pa ja znam tu bitanu. Znate, svi su slatkorečivi, ali da stave na papir, da overe, da garantuju, neće ni živi. To vam je kriminalac lažov lopov, pa on neće nikada vam prevarant da vam popiše. Kunuće se u decu, majke mi, daj ikonu. Plakaće. Zamislite sad situaciju, Aleksandar Vučić koji se zaklinje na Miroslavovo evanđelje, na Ustav, da će čuvati teritorijalni integritet Srbije. A zamislite da je potpisao.
se da je potpisao izjavu u kojem garantuje da će čuvati teritorijalni integritet. U koje, kako onda da priča o podeli Kosova? U kojoj garantuje da neće se kandidovati za predsjednika. Pa Toma Nikolić bi najviše volio da je postojala ta izjava. U kojoj garantuje da će Beograd na vodi biti gotov 2016. Toliko stvari koje on pominjao, pa on bi do sad bio 100 puta smenjen. E to je suština, da se moć vrati vama. Zato ta izjava. Toga se oni plaše. I pazite, oni se plaše ovog skupa ne zbog naše brojnosti ovdje. Snaga ove izjave, koja je puštena kao duh iz boce, ne može tako lako da se obuzda. Toga se oni plaše što je ovaj skup bez kontrole, što ovaj skup želi jednu takvu izjavu. To je za sve njih problem. Ozbiljan problem. Bravo! Vidite što radi sistem. Ja sam poznat kao neko ko nema dlake na jeziku. Koji voli da govori svakom u licu. Pominjem konkretne imena, pominjem kako funkcionišu stvari. Kako sistem funkcioniše. Oni će učiniti sve, samo neće potpisati. Ići će u radikalizaciju. Pljuvat će jedni druge. Vikat će jedni drugima da su lopovi, pederi, džukele, bitange, što nije sporno. Tući će se, cepat će sa kojem, ali da stave na papir neće. Ne onaj plastični, ono najmanji. Šta je sporno, stavite to na papir, ljudi. Ta radikalizacija je posljedica njihove nervoze. Dobro svi oni znaju kako je stanje u narodu i raspoloženju. 70% naroda kipti i vri. Vučić je već pao, samo što nema ko da dođe da preuzme vlast. Ima! Da vas vodimo u skupštinu odmah. Samo se. Da. Nije ovdje ni suština obesiti Vučića, rastrgnuti Vučića. Šta posle Vučića, to je suština, zato izjava. Nema političara sa kojim sam razgovarao, a da je htio da potpiše izjavu. Javno sam pozivao sve. Evo i sad kažem, svaki političar koji potpiše izjavu, ja ću reći bravo majstore. Svaka ti čast. Ne znači da ću da se složim sa tim što je potpisao. Ali ću reći bravo. Ali taj potpis nešto znači. Bravo, tako je. Odmah da vam kažem šta znači izjava. Izjava vam je kao dobar alarm. Kao odličan pas čuvar koga imate u dvorištu da vas čuva od lopova. To će odvratiti manje vešte lopove. One ozbiljnije koji znaju da premoste te prepreke neće. Ali nema veze, teramo lisicu iz šume sa izjavom. Prava je stvar tek kad se donesu zakoni koje ja imam spremne i napisane. Da ta izjava bude obavezna. Da se izmeni krivični zakon, da se uvede potpuno nova promjena i novo tužilaštvo i novi sud koji će biti zadužen za visoku korupciju. Sve sam ja te zakone pripremio. Zato i smijem da garantujem ono što pričam, a držim se samo onoga što znam. Ja sam izabrao jedan segment gdje su ostali ljudi koji se bave ekonomijom, financijama, zdravstvom, policijom, vojskom, da oni izađu sa takvim programima. Pa onda da se priča samo o tome što piše u izjavi. Ne može da dođe onda da mlati razne gluposti, gdje si ti to napisao? E tek tada imat ćemo još jači mehanizam. A prava zaštita 100% je ako bih ja sproveo reformu pravosuđa, odnosno čistku pravosuđa, jer je to srce zla. Čistka, tako! Sve sudije i svi tužioci moraju da se promene. Oni su srce okupacionog sistema. Oni su srce kriminala. Političari rade sve što rade zahvaljujući tom pravosuđu. Sve ovo je moguće da se dešava samo zato što oni krše zakon i ne rade svoj posao za koji su plaćeni. Ne mora da znači da je svaki sudija i svaki tužilac ogrezao u kriminal, ali je saučesnik jer sve zna i ćuti. A po zakonu je obavezan da prijavi krivično djelo. Mnogi će vam doći reći, jao, ja sam te podržavao, ja sam bio tajni insider ili tako nešto. Ljudi, jer znate vi, recimo, koliko je ljudi koji su se drznuli da ustanu protiv sistema postradalo širom sveta. Pa svi znamo za Assange-a.
To je pravi borac. Svi znamo za onog čovjeka što je odao i dostavio Wikileaksu podatke o Hillary Clinton pa su ga ubili. Svi znamo da je Snowden morao da pobegne iz Amerike. Pa gde su ti naši sistema? Makar da anonimnu krivičnu prijavu podnesu pa je sačuvaju pa sutra kažu to sam bio ja. Nema, truje sistem. Ova izjava je čekić i nakovanj u rukama građana. A političari se nalaze onda i javni službenici između čekića i nakovanja. Ne potpisujete vi, građani, ovu izjavu. Potpisuje političari, javni službenici. Neka je potpišu policajci, sudije, tužioci, svi javni službenici, javni funkcioneri. To je za njih opasnost. Zato su nervozni, zato se plaše. I da vam kažem, oni će nas gurati u sukobe i radikalizaciju, jer ne mogu da nas kontrolišu. Pogledajte kad se desi bilo koji eksces, kako građani odobravaju i reaguju. Znaju da je narod kivan i da bi rastrgao. Znaju. Ali odmah da vam kažem, nije to rešenje. Ja stojim iza svake reči koju sam rekao. Iako ovde naseli 1.200.000 migranata, završit će na Terazijama i Vučića na Bradu. Iako se ne dozvoli u pamet, pa izađe 100.000 ljudi i bude tražilo vešala, moje i da donese vešala. Ali ja nisam neko ko će, sekund, ja nisam neko koji hoće njih da obesi. Ja sam neko koji hoće da se poštuje zakon, da zakon funkcioniše, da oni budu u krivičnom postupku procesuirani, ako ima dokaza, osuđeni. A ja znam da ima dokaze, jer ih posjeduje. Ti si kralj! I da znate, nije suština srušiti rastrgnuti Vučića. Vučić je glava. Ali glava lutke koja je na povodcu, na koncu. Svi političari su lutke kojima upravlja jedan lutkar. Na koncu. Ako otkinete glavu, niste ništa uradili ako ne promenite telo. Celo telo. I ako ne pokidate te konce. E, ta izjava i ta promjena pravosuđe je čišćenje celog sistema, kidanje konaca i rušenje lutkara. Isterajmo lisicu iz šume, naterajmo ih sve da se izjasne o izjavi. I Vučić, i Đilas, i Jeremić, svaki političar. Svaki neka se izjasni o izjavi, neka on sam piše sadržinu. I kad je potpišu, ja im neću verovati, jer znam da su lažovi. Ali ćemo makar imati papir. Znate kakve bi bile njihove izjave? Uopštene. Zalažem se za evropske vrednosti, borba protiv kriminala i korupcije. Onda, ali znate kad stavite to na papir? To je kao kad bi Luka Maksimović, alias Beli Preletačević, stavio, ja bih kralj bi vama dao. Znate kad to potpišete, napišete, onda shvatite koliko je to besmisleno. Onda shvatite da ako i dođete u poziciju da vršite vlast, da morate da kradete. Jer ćete ići u zatvor ako to ne radi. A ako kradete, opet idete u zatvor. Tako čistimo političku scenu. Tako ne može da postoji SNS. Jer ne mogu da budu u SNS-u i Šormaz koji je za NATO i Drecun koji je protiv NATO-a. Tako se čiste i sve koalicije. Ne može da bude ni Savez za Srbiju u kojima su jedni za migrante, drugi protiv migranata. U kojima su jedni za Evropu, drugi protiv Evropa. Čistimo scenu. Znači, zna se ko sa kim može i ko je šta obećao i ko se za šta zalaže. A oni namerno, njihovi gospodari, prave kakofoniju, prave šumu, prave bućkurište. Jer samo na taj način mogu da manipulišu nama. Ali se i to potrošilo. Nisu ljudi ovde bez razloga ubijeni u pojam, apatični, ostaju kod kuće. Ovde ljudi ne glasaju od 2000-te, to mora da znate. Od 2000-te do danas ni na jednim izborima nije izašlo 50 i više procenata. Tako je. Na glasanju za ustav koje je trajalo 2 dana nije izašlo 50%. Sistem funkcioniše, sednu, dogovore se, podele procente i onda preko novinara, preko analitičara, preko istraživanja javnih mnjenja pakuju, pripremaju narod. Tako funkcioniše sistem. Zato niko neće da podrži ideju liste bojkot sistema, da uhvatimo Aleksandra Vučića u krađi. Tako je. To bi bio kraj Aleksandru Vučiću. Tačno.
Znači, 20-25% ljudi koji izađe na izbore sa tim ne možete da vladate. Lista koja ima zadatak samo da pokrije biračka mesta, da tačan broj glasalih utvrdi i da u kampanji poziva da se ne glasa. Da se ne glasa. Ne ovo što radi jedan od 5 miliona što radi Boris Tadić, da uđe u parlament pa da se odreknu para. Ne, da se ne glasa. I ako je sporno što je Srđan Nogo dao ideju, ja kažem neka nosi listu Mićko Ljubičić, neka se on pojavljuje u javnosti, neka imitira jedan dan Vučića, drugi dan Brnabićku, treći dan Dačića i redom tako ostale. Da ih obesmisli i ogoli do kraja. Mi možemo samo pameću da uspemo. Ja sam siguran. Evo, znam i ovde i uporne i ljude, neki su i došli, recimo, biciklom iz Kraljeva. Imam ovde prijatelje za koje znam da sa mnom bi bili i hrabri i luđi od svih ovih klonova i kečera koji se vataju i tuku i pozivaju na radikalizaciju. Mnogo hrabri i mnogo luđi. Da budete luđi od nekoga ne treba vam puno pameti. Odmah da vam kažem. Zato nije to rešenje. Rešenje je ova izjava. Jača je i od štangle, i od bejzbolke, i od puške, i od molotovljevog koktela. Šta je sporno da stavite na papir, da garantujete, da potpišete? Tako. Šta je sporno? Obraz! Ja prvi nikad nisam izašao i rekao, verujte Srđanu Nogu. Za ono što pričam imam materijalne dokaze, i sve što, za šta se zalažem, sam stavio na papir, u kom roku, šta u prva tri meseca, šta u šest, šta u godinu dana, šta u dve godine. I imam spremne i sve zakone potrebne da se to sprovede. Ne bi bio lud da garantujem nešto u šta nisam siguran. I ja sam primer na političkoj sceni. Kako treba sa izjavom, ako ikad budem, a verujem da ću biti u prilici da dođem na mesto ministra pravde, bit ću i tad primer. Ili ću za primer srediti državu, ili ću za primer srediti državu, ili ću za primer visiti na Terazijama. Znači, odmah da vam kažem, ja se ne plašim to da kažem, jer iskreno verujem u to što pričam. I garantujem za to što pričam. Sada znate u kakvoj mi državi živimo. Izbori 21. juna ne mogu da se održati. Ne mogu se održati. Zato što nisu po zakonu. Izbori raspisani za 26. april su bili po zakonu raspisani. Za njih nije bilo uslova. Ali su bili raspisani po zakonu. 26. april je prošao. Znači, ti izbori više ne važe. Sakupljeni potpisi ili predate liste više ne važe. Znači, moraju se raspisati novi izbori. Narodnoj skupštini mandat ističe zaključno sa 2. junom. Znači, od 3. juna mi nemamo ni skupštinu, ni vladu. Nemamo ni skupštinu, ni vladu. Mi moramo, znači, da otkažemo ove izbore. Da napravimo tehničku i prelaznu vladu. I da u roku 6 meseci do godinu danas provedemo jedne normalne izbore. Da ova izjava postane zakon. I mene tad ne zanima da li ćete glasati i da li će na vlasti biti Kurta ili Murta. Ili Kurta i Murta zajedno. Kada imamo ovu izjavu. Ja se borim za ovu izjavu. I pozivam sve političare. Pozivam, znači, od ovih iz vlasti do ovih iz opozicije. Izjasnite se o ovoj izjavi. Jer ova izjava je najvažnija politička tema trenutno u Srbiji. Njihov gospodar im ovo neće dati. Njihov gospodar im ovo neće dati, jer šta ćemo onda oni? Nije George Soros ulagao 30, 40 ili 20 godina u te političare, u ovakav sistem. Toliki novac da bi sad oni ograničili njegovu moć u odnosu na njih. Jer oni njemu onda ne vrede ako imaju napisane izjave ničemu. A nije problem Srbija. Ovo će da postane obrazac i primjer i za ostale zemlje. Kako će se razvlastiti globalisti i suverenisti, ovi globalisti i sorošnici. Duboka ta država.
samo preko ove izjave, mi moramo da smislimo da vratimo sistem. Jer kad zavisi od pojedinca, pojedincu je lako, ubit ćete ga, otrovat ćete ga, skršit ćete ga, namestit ćete mu aferu, bilo šta. Ali kad imate sistem, sa sistemom se ne možete nositi na taj način. Zato moramo da promenimo sistem. Zato izjava i odgovornost. 20 godina nas lažu. 20 godina jedino političari bez kazne ikakve lažu. Obmanjuju, ubijaju nam sve što vodi. Evo kako se menja sistem. Znači, ne morate da usvajate ideje Srđana Noga, ne morate da se zalažete za promene koje on govori, ali napišite za šta ste vi. Ja ću znati po tome ako napišete što god da napišete, ako niste za promenu ovog pravosuđa da ste lažovi koji vam. Ali opet napišite. Da imamo ono za, da vas držimo za vrat. E tad se vraća moć u naše ruke. Tad se moć vraća u naše ruke. Neće ni jedan potpisati, ali ću javno pozdraviti svakoga koji potpiše. Ja stalno u svojim intervjuima ističem. Aleksandar Vučić je naneo toliko zla srpskom narodu, za najmanje 1000 godina robije. Ali, on još uvek može da uradi mnogo toga dobro. Mnogo toga dobro. Neka uvede zakonski ovu izjavu. Pogotovo što on već na vlasti, njega izbori čekaju tek za 2 godine. Znači, neka uvede ovu izjavu i da napravi nova pravila igre. Neka da tu tehničku vladu, neka oslobodi medije. A pričat ćemo, imam i ovde spremne zahteve ovoga protesta i učinit će mnogo toga. Otvorit će prostor da obračunamo se sa okupacijom, jer mi smo okupirana zemlja. Da vratimo slobodu ovome narodu, da vratimo državu u naše ruke. Pazite, evo, čujem skandiranje ovih gospođa. Znam da su aktualne teme, pogotovo sad u ovoj epidemiji gde smo bili zatvoreni u kućama, mnogo smo mogli da gledamo YouTube i da se informišemo. I to je izuzetna stvar i donela je mnogo dobro da su ljudi otvorili oči. Znate šta ja predlažem? Odmah da prvo da se razumemo. Na ovom protestu koji sam zakazao i koji su mi prijatelji pomogli da organizujem. Evo ga Neša, snimanje! I moj kolega iz Skupštine Zoran Radovičić i prijatelji Damjan i Narodne patrole koji su podržali ovu organizaciju i kolegi. I Paja koji je za muziku bio zadužen, znači svi drugari koji su mi pomagali i delili putem društvenih mreža, jedini govornik na ovom protestu ću biti ja. I na svakom sledećem protestu koji ja budem organizovan, moći će da govori samo onaj koji je potpisao izjavu. I samo o onome što je naveo u izjavu. Znači, samo o onome što je naveo u izjavu. Niko drugi neće moći da se uhvati mikrofona ko nema izjavu. Ja ne mogu da sarađujem ni sa kim ko nema izjavu. Svi meni kažu, ti si isključen. Ti kako ćeš bez saradnje sa ostalima u politici? Koga briga za ostalo u politici? Ja se obraćam vama za pomoć. Vi mi dajete moć. I zajedno ćemo ih naterati da naprave izjavu. Jedan po jedan, verujte. A pojavit će se i drugi ljudi koji nisu sad aktivni na političkoj sceni, jer ko je normalan u Srbiji da se bavi politikom? Samo budala može se bavi politikom. Ili ober lažovi prevaranti kriminalac. Znači, oni su nas doveli da su pošteni ljudi otišli iz sistema. To je tuga i tragedija. Mi moramo da se vratimo i da ih pobedimo sa ovom izjavom na tom terenu. Isteraćemo ih na čistac.
samo se izjave plaši. Mnogo je lakše i da sad grunemo, kao što neko reče, upadamo u predsjedništvo, opet kažem šta smo dobili s upadom u predsjedništvo. Nije problem. Ja sam prvi, ja odmah da se razumem, ne plašim se i neću se libiti da povedem narod i u mnogo agresivnije mere i u mnogo nasilnije mere. Sveko. Ali neću da dozvolim da bilo ko bude prebijen, uhapšen ili pogine za prevaru. Znači, mi nećemo da nasedamo na uvek isti scenarij. Hoćemo da znamo šta dolazi posle. Ako imamo cilj oko koga smo napravili konsenzus, cilj za koji vredi i glavu položiti, ja sam prvi spreman da za taj cilj položim glavu. Ja isto! Ova izjava je cilj. Bojkot sistema je cilj. Moramo isterati ih na čistac i ostaviti im vremena da se svi izjasne. Svi koji ste za promenu Aleksandra Vučića. Sekund. Sekund. Nema vremena. Kasno je, kasno. Šta su čekali se? Nema laganja. Odmah. Kraju, kasno, nema vremena. Da li se svi koji sebe zove opozicijom, da li se svi slažu oko jedne stvari, da ovaj režim mora da ode, da ovaj sistem mora da se promijeni? Ako se slažete, slažemo! Evo ga način tako, napišite izjave. I bojkot sistema. To je moja ponuda. Vi zakažite vaš protest, pa tako krenite. Od 2017. idemo na proteste, ljudi. Od 2017. proteste. Odlično. Od 2017. proteste. Ja nikad nisam ni pržio, ni lužio nikoga. Od uvek sam bio jasan u onome što govorim. Samo malo tiše. I govorio sam iskreno i dao sam rješenje. Tako i sad vam dajem rješenje kako će da padne Aleksandar Vučić. Mislim da bi bilo dobro, evo ovdje smo se skupili, stiglo je ljudi koliko je stiglo, da malo prošetamo. Mi smo dugo hodali ulicama ovog grada, bar se ja nisam prošetao dugo. Mogli li malo da obiđemo i neke institucije i da pročitamo jednu listu naših zahtjeva. Može! Hajmo muzika!